Dakle, trčali su po asfaltu, oni, znaš kako su, Balić, ovo, Lukavci, znaš, bole nas tive, ne možemo sve ovo, boli me briga što voli sve, mislim se sebi. Onda mu nešto daš, neko malo jagodicu, malo šećera, da bude zadovoljan nešto drugo, onda ga opet naučaš na ovo. Znači, mora biti i trener i to, da biš došao do cilja, moraš i ovako. Neki, svaki trener ima viziju, to je cilj. Ideju kako do cilja. Neko ide ovako, neko ide ovako, helikopterom, a neki ide ovako. Moj život bori se za svaki centimetar, za svaki inč. Za svaki inč se moram boriti da bi došao gore na vrh. To je moj život bio. Protiv svih. I protiv mojih igrača isto, koji me danas komentiraju i tako dalje. Nema veze. Evo tu jedan. Razumijete?